Ono što je nekako što je važno naglasiti kada govorimo o dnevnom redu ove sednice veća jeste i razmatranje konačnog nacrta ugovora o javno-privatnom partnerstvu za vršenje usluge rekonstrukcije i održavanje sistema javnog osvetljenja na teritoriji grada Pirota. Ta tačka je bila malo detaljnija. Naš menadžer za energetsku efikasnost Bojan Ivković u detalje govorio o tom ugovoru. Većnici su imali određena pitanja. Ono što je suštinski važno za nas jesu dve stvari. Prva stvar je ozbiljna ušteda u narednih 12 godina u količini novca koji će grad Pirot davati za javnu rasvetu, a drugi, možda još i važniji, poboljšanje kvaliteta javne rasvete kako u urbanim sredinama, tako i u svim selima. Mislim da ima negde oko 6400 sijaličnih mesta koje će biti kontrolisani na osnovu strujomera i imat ćemo povratne informacije u jednom danu gde neka sijalica radi ili ne radi, možda u 48 sati već i intervenciju. I takođe je ideja, odnosno cilj, da 99% gradske rasvete u svakom trenutku funkcioniše, što sada nije slučaj, i naravno prelazak sa živinih zastarelih sijalica na LED rasvetu koja je znatno kvalitetnija. Detalje tog ugovora su u prilozima i u materijalu Većnika, kao i u materijalu odbornika Skupštine za ponedeljak, tako da se nadam da će i tu biti konstruktivne rasprave kako bi se ne samo odbornici, već i šira javnost upoznala sa tim što hoćemo ovim ugovorom o javno-privatnom partnerstvu da postignemo. Što se tiče ostalih tačaka, to je razmatranje odluke o konverziji potraživanja udeo grada u kapitalu privrednog društva Simpo AD. Tu se pre svega radi o potraživanjima na osnovu poreza na zarade. Imali smo razmatranje odluke iz imovinsko-pravne oblasti, razmatranje odluke o izmeni odluke o platama i naknadama i drugim primanjima izabranih, imenovanih i postavljenih lica, naknadama odbornika i članovima radnih tela, gde je doneta odluka da se uz dokaz o prisustvu odbornika njihova naknada malo poveća. Moram da naglasim da se ta naknada nije povećavala dugi niz godina i da je Pirot jedan od gradova koji najmanje odvaja za taj takozvani odbornički dodatak. Imali smo donošenje odluke o obrazovanju Lokalnog saveta za zdravlje. Dosadašnjem savetu je istekao mandat, kao i ima neke izmene u propisima koje su vezane za sam sastav tog saveta, tako da smo i tu odluku doneli. Takođe odluku o utvrđivanju ekonomske cene programa vaspitanje i obrazovanje po detetu u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, to je odluka koja se svake godine donosi, ta ekonomska cena, mislim da iznosi nekih 20.000 dinara, a da je oko 4.000 dinara učešće roditelja u toj ceni. Imali smo razmatranje plana rada gradskog štaba za vanredne situacije grada Pirota za 2021. gde je nadležni većnik Sreten Savov obrazložio taj plan. On jeste u ovom trenutku posebno interesantan zato što u tom planu su integrisane i određene aktivnosti koje su vezane za suzbijanje virusa COVID-19. Imali smo razmatranje izmene programa poslovanja javnog preduzeća Komunalac za 2020. godinu, pre svega smanjenje poslova u okviru zimske službe zato što nema snega, pa preraspodela tih sredstava. I to je otprilike to. Ova sednica, kao što sam rekao, protekla je u najboljem redu.